koren iz 3x plus 75 jednako 0. Ne, plus 70, ne, plus 225, minus 225 jednako 70. Plus 300, Mišo. Plus 300. Minus 225 je plus 75. Da, i onda ti se skrate ove. Jer kad minus 275 prebaciš tamo, to je 300. To je minus 225, na drugoj strani je plus 225. Tamo ti je 75, znači to je 300. I levo imaš 300 i to se skrati i bude 0. Nemaš levo 300. Imaš. Nemaš. Imaš. Kako imaš? Ne znam. Ne, levo imaš 1. Ne. Desno imaš 1. To mama ima levo. Ne. Slušaj. Levo imaš x na kvadrat plus 300 300 minus 3 puta u zagradi x minus 5 korena iz 3 na kvadrat. Ja si rekao da kad sam rekao 300? Buh. I to 300 se skrati sa 75 i 225. Zašto ne bi ovo 5 sa 80 strane? Da imaš 70. Jel si sve pomnožio sa 75? Ne, sve sam pomnožio sa 3. Sam što bih množio sa 75. Kako si dobio 300? Pa 3 puta 100 jebe mu mat. To ne postoji. Ako imaš Ti razlomak... si ceo razlomak množi. Cijelu Sa tri. načinu si pomnožio sa 75. Ne, brate. Jesi, Ne, trebao. nisam. Trebao si. Šta, da ispane 7.500. Koliko je 100 puta 70? Ne ceo razlomak ti. Pa sad si rekao. Možeš ceo razlomak sam od sebe da kažeš sad se povećao. Moraš cijelu jednačinu da pomnožiš sa nečim. Pa jesam. Pa zato je 300 minus 3 puta Ali za... sve si pomnožio sa 75. Imamo od početka x na kvadrat kroz 75 plus 100 minus je... Ovo, Da. vidiš. Puta 300 puta 75. Da, ali ovdje dole ti je 25. Kad se 75 skrvati s 25, to je puta 3. Što ti prosto ovaj cijel razmak ne bi pomnožio sa 3? Ovo dosta isto. Što ne možeš da menjaš samo jedan razlomak. To je kažeš 1 plus 2 je 3. Ajde ovaj 2 da ga napravim kao razlomak i da ga povećam sa 3. Onda ću da skidam razlomak i dobio sam... Ne možeš to da radiš. Brate, pomnožiš i gornju i donju stranu sa 3. Zašto bi to radio? Pa možeš 1/3 da napišeš kao 3. Možeš! I onda ovo napišeš da je ovo 300 puta minus 3 kroz 75. Da, i zašto bi to radio? Zato da bi sve stavio pod isti razlomak. A zašto sve ne bi odmah pomnožio sa 75? Ti mater. Ne da glup Da, si, sad ću- polako radiš. Sve odmah pomnoži sa 75. Šta ću dobiti 25 puta 75? Ugriš u čiru! Gledaj, gdje si napisao glupi? Gledaj, ovo nije ovdje nego ovdje, sad je 1, pomnožiš ga sa minus jedan je na drugoj 75. strani. To znači da se svaki množi sa 75. Ovaj je... Zašto baš nimaš svaki put? Svaki put! Zato što Prestani da